Poštovani gledalci, na vaše i naše veliko zadovoljstvo, danas sa nama u studiju Vladan Anđelković, inače je producent filma Nedelja. Dobro vi nama došli. Bolje vas našao. Evo, nedavno se desila premijera u Beogradu. Krenuli ste iz Beograda. Priča je o poznatom pevaču, najpopularnijem Džeju. Koliko dugo se sprema ovaj film? Vi kao producent ste imali pune ruke posla, verujem. Pa jeste, posao producenta ima, kako da kažem, više nekih segmenata koje mora da se isprate da bi uopšte došlo do snimanja. Tako da, pa sigurno jedno, gotovo 2 godine intenzivnog rada od nastanka ideje pa do nekih prvih koraka pre pisanja scenarija, pa scenario, pripreme i sve ostale faze koje idu. Tako da, rekao bi 2 godine, da. Da, a ljudi kad gledaju sa strane, misle, to je film od sat i nešto i to je... Da, to se snimi za mjesec, daleko od toga. Rekli smo malo pre i baš iza kamera da ste imali temeljan i onako detaljan casting što se tiče glumaca. Kako je to izgledalo? Pa znali smo da je jedan od najvećih izazova u ovom filmu casting. Pre svega zato što scenario, kako da kažem, tretira neke likove koji su i dalje živi, mislim, jer je zaista veći deo tog scenarija po istinitoj priči i mi smo želili negde da po glumci, po nekom karakteru, čak i izgledu, odgovaraju tim živim likovima, Džejevim prijateljima. Posebno, naravno, izazov je bio naći Džeja. Mi smo dosta dugo radili taj casting, Boban Dedeić, koji je naš čuveni casting direktor još od Kusturicinih filmova i tako dalje, nam je pomagao. Ja sam s njima super saradnju na filmu Oluja, on je također pomagao kod castinga. Boban to gleda uvijek iz nekog druga. Kad smo već kod Oluje, dakle, to je bio tvoj prošli projekat, je tako? Jeste, da. Pre godinu dana. Premijera je bila pre godinu dana, gotovo u dan, mislim, sa dan razlike u odnosu na Nedelju, tako da dva filma u dosta kratkom razmaku. Svaka čast. Da. I da nastavimo sa filmom Nedelja. Dakle, casting je bio temeljan, to smo krenuli da pričamo. Kakav je bio odabir glumaca i da li ste se svi složili da to budu baš ti glumci? Pa nikad se svi ne složimo oko svega. Da, nikad se svi ne složimo oko svega. Tu je na kraju nas nekoliko preseče. Ajde, oko većine nekih uloga smo imali neki konsenzus. Neke ljude smo videli na castingu i videli smo da su fenomenalni, da nisu toliko bili do sada eksponirani i znali smo da moraju da dobiju neku ulogu. I onda ide korak po korak, to se onda sklapaju te kockice dok se ne dođe do nečeg finalnog i onda se, da kažem, te uloge podeli i to je to. Mada većina ljudi dolazi na casting sa tačno određenim zadatkom za određenu ulogu i sa separatom. Samo što, kažem, ponekad se to desi da vidi, ovaj bi mogao ipak da uradi možda ovo bolje. Tako da uvek ima tih ad hoc odluka. Da. Kako ste došli do Huse ili on do vas, eto, on je i poznavao Džeja? Da, Huse je poznavao Džeja. Do Huse smo došli tako što nakon par mjeseci traganja za glumcem koji bi igrao Džeja, Boban Dedeić, koga sam pomenuo, koji je radio casting, neko mu je pomenuo, mislim čak vozač njegov, zašto ne probate Husu. I onda me Boban zvao i rekao mi dolazi Husa iz Beat Streeta da proba i nisam baš znao šta da očekujem, nisam jako dugo vidio Husu, mislim, kad je on nastupao, ja sam bio dosta mlad. Ali Husa je ušao sa nekim samopouzdanjem i mislim, posle, ja mislim, 10 sekundi smo mi videli da je to ta energija, pored te fizičke sličnosti, ali on je jako dobro poznavao Džeja, nastupao je sa njim, ima taj pokret, ima to sve i ispostavilo se na svu sreću, što u tom momentu nismo znali da je Husa talentovan za glumu. Onda je prošao glumačku školu sa Ivanom Jeftovićem, koji nam je tu dosta pomogao. To sam baš htjela da pitam. Kako onda nastaje ta priča i ceo taj, kada neko, eto ga, on nema iskustva, ali opet je talentovan? To je uvek veliki rizik za produkciju, naravno, na Turčik koji igra glavnu ulogu. I to je mač sa 2 oštrica, nekad to ispadne fenomenalno, nekad ne ispadne fenomenalno. Mi smo potrudili se da Husa što bolje iznese taj lik i on se jako puno dao u svemu tome. Redovan je bio sa Ivanom Jeftovićem, vežbavao tu svoju ulogu, pratio, ali nije mu nekako svim utisak da mu nije to teško išlo, zato što je brzo ukapirao i znao je Džeja. Tako da dosta je to brzo došlo na svoje. Da, znao je da skine njegove pokrete i sve ostalo. Da, ples pogotovo. Mislim da retko ko može da igra kao Džej, Huse je tu najpribližniji. Da, da.
Koliko ste dugo radilo na filmu i kako ste sve to, kako se odvijalo, da li ima nekih lepih anegdota ono iza scene, kako ste se zabavljali ili se niste zabavljali? Da, pa mislim, ima puno nekih zanimljivih priča, ja sa neke moje strane se nisam toliko zabavljao na setu, jer uvek gledam da moj osnovni zadatak... Svi misle producentima je lako, ali nije tako. Osnovni zadatak nije producenta tako. Je da rešava probleme. Da. Znači, ne može da bude lako. Tako da moj uloga i dolazak na set je uglavnom bila da se reši neki problem, naravno i da vidim šta se dešava i u kom pravcu sve ide. A anegdote je bilo mnogo, mi smo uradili making of filma, o nedelji imamo veliku količinu materijala koje ćemo u jednom momentu izmontirati u jedan dokumentarnu formu od nekih možda sat vremena, tako da tu će se vidjeti taj behind the scenes, šta se sve tu dešavalo, zaista puno toga interesantno. To nekako svi vole da vide, čini mi se. Da, ljudi. To je uvek zanimljivo. Da, pa da. Zato što je film još ako ima i smeha i svega. Pa ima i smeha da. I svađa i svega i ovaj film, pošto je nekako specifična vrsta umetnosti, možda malo mističnija ljudima od nekih drugih, kako se sa to, šta se sve dogodi da bi mi na platnu ili na televizoru gledali sve to. Ovo uvijek im je zanimljivo da vide šta se dešava iza kamere. Da. A dešava se svašta, tu je preko 150 ljudi u svakom momentu, tako da ovaj tu ima svega i svačega. Kako to dovesti u red i kako vi kao producent, kako sve to posložite? Pa dobro, to se sve posluži, mislim, uglavnom u dogovoru sa šefovima sektora. To su sve prekaljeni filmski radnici, svako zna svoj posao, svako zna svoju ulogu. Tako da tu, mislim, naravno, svi smo ljudi, uvek tu ima nekih čarki, razmirica i tako dalje, ali sve to u svrhu da nešto bude što bolje, uglavnom. Tako da nije to neki problem, kako da kažem, hendlovati tu ekipu i ljude, svako zna svoj posao i radi ga. Da, je li bilo nekih zanimljivih anegdota, a da se možda sećate i da ste možda prisustvovali tu iza scene? Pa ne znam baš za anegdota, ali mislim, dosta je zanimljivo vežbavanje za raznorazne scene. Bilo je puno anegdota dok smo spremali ovaj film. Aha, sam tekst i pa da, sam tekst i to, zato što je, naravno, radi se o Dorćolu i o 70. i 80. godinama, posebnom kraju Beograda, sa posebnim duhom, posebnim načinom govora i tako dalje. Onda su glumci želeli da to što verodostojnije prikažu, pa su onda imali, naravno, sagovornike koji su ih upućivali kako se pričalo. Mislim, i dalje se na Dorćolu priča isto kao što se pričalo tada. Tako da to je bilo dosta zanimljivo. Svi ti ljudi koji su došli tu u pizzeriju Cezar, u stvari, gde smo uglavnom radili sve te probe i tako dalje, svako neko sa svojom pričom, sa nekom svojim. Tako da bilo je puno smešnih situacija. Da. Kakav je film ovako? Mislim, sa vaše strane, ajde, gledalci će imati neko svoje mišljenje, svako svoje, ali kakav je film i o čemu se zapravo radi? Ja mislim da je jako bitno za ovaj film što smo uspjeli da izbjegnemo patetiku, što nije musical. Znači, to su neke stvari koje možda ljudi na prvu loptu bi pomislio da se o tome radi. Mislim, to jako vešto izbjegli. Dakle, mislim da ovaj film ima nekog šarma u svim tim segmentima filma, znači od glume, scenografije, fotografije, scenarije i tako dalje. Mislim da ima neki šarm koji su nekadašnji jugoslovenski filmovi imali i da ne odlazi u patetiku. Naravno da ima jako emotivnih momenata, ali oni nisu, kako da kažem, na silu, nisu isforsirani, ima i dosta humoreske. Tako da, kao ceo paket, mislim, ja sam jako zadovoljan. Naravno, nikad se ne zna, kao kad neko napiše pesmu, ne znate nikad da će biti hit ili neće, kako će proći. Za sad sve pokazuje da će proći odlično. Tako da vidjet ćemo kako će ljudi da reaguju. Kad smo već kod hitova, Ceca je snimila, je li tako, pesmu za film. Jeste. A s obzirom, znajući da njene pesme, maltene sve postanu hitovi, verujem da će zaživeti i ta pesma. Koliko prati svu tu priču? Pa, simbolika je velika u toj pesmi. Tu pesmu su Marina i Futa napravili za Džeja pre izvesnog broja godina. On je otpevao neki demo snimak i nikad nije ušla u, da kažem, u neku studijsko snimanje. Ja sam u razgovoru sa Futom, mislim, na Futin predlog i tako, naravno, odmah se složio da Ceci pripadne ta numera. To je inače numera koju se u jednom momentu čuje i u samom filmu kada je Džej, odnosno Husa, otpeva a kapela. I tu se čuje određeni deo i onda je Ceca faktički otpevala tu numeru koja je urađena u Futinom aranžmanu na Odivnoj špici. I mislim, pesma je već zaživjela, mislim da je za jedan dan imala preko milion pregleda, nevjerovatno neku ekspanziju ima nekom brzinom
se širi jako velikom, tako da ovaj, mislim da je, to odlično za sve. S obzirom da je JB je stvarno legenda, tako da zaživeće verovatno i film, mislim, nema šta. Pa, da. Kako je bilo na samoj premijeri filma? Pa na samoj premijeri filma... Čitala sam ono, novine, sve je bilo ovacije publike, bilo je prepuna sala. Jeste, pa da. Prvo nije se nikad desila nikakva tehnička greška, jer kad skupite toliki broj ljudi i VIP ljudi i prijatelja Džejevih i kolega i tako dalje, samo se nadate da će da taj projektor počne da radi na vreme. Tako da sve je proteklo, sve je proteklo super na premijeri, bila je dobra organizacija. Mi smo mogli zaista da napunimo nekoliko tih dvorana Doma sindikata za premijeru. To je bilo 1170 ljudi, čini mi se, toliki kapacitet. I radili smo paralelno u galeriji, u Cineplexu, u tri sale. Tako da, ja mislim da sve prošlo odlično, ne znam, verovatno ljudi koji su gledali. Da, bio i crveni tepih, jel tako? Pa ne znam, bilo znam, da. Glumci su podržali, poznati glumci, jel tako, film. Da, bilo je dosta poznatih ličnosti, naravno, i sveta. To ćemo pogledati, da, kroz i trailer i sve ostalo što je pratilo tu premijeru. A sada se nastavlja premijera filma po gradovima, jel tako? Tako je, tako je. Gde su sve otišli? Glumci i cijela ekipa. Glumci su otišli u Novi Sad, Kragujevac, Niš. Glumci do 24. u Banja Luku, 25. u Sarajevo. 30. i 31. su u Ljubljana i Zagreb, 9. je Beč. Baš velika turneja. Velika turneja, još par gradova evropskih ćemo sigurno obići. Možda i Amerika? Amerika, pa ne, gotovo sigurno Chicago u nekom momentu i to je za sad, mislim, još ne znamo precizne datume, sve to trebamo da sad odradimo i logistički trebamo da vidimo kad ko može i kad je najbolje i tako dalje, ali to je neki plan. Pa mislim, Jay je bio omiljen među našim ljudima, naša dijaspora je velika, nekako bio najveća zvezda Jugoslavije u tom momentu, recimo uz Lepu Brenu. Tako da ljudi, nadam se da će želiti to da pogledaju gde god da žive. Da. Vladane, samo malo da spomenemo i Oluju koju ste radili pre ovog filma Nedelja. Koliko se radilo na Oluji i to je i film i serija i koliko je zaživela, evo, godinu dana, kao što ste rekli, je prošlo? Pa jeste, Oluja je bila jako težak projekat u smislu neke odgovornosti, najveći pogrom koji se dešio u našem narodu, 250.000 živih svedoka svega toga, i to je jako teško ući u rad na takvom filmu i seriji. Mi smo imali odličan rezultat sa Olujom u bioskopima. Seriju i film koji je posle prikazan na televiziji su pogledani zaista u velikom, mislim, bili su veliki šerovi gde god se emitovala, mislim, pre svega na Superstaru je bilo je film na Superstaru i na RTS-u, tako da je to zaista jedan super rezultat u tom smislu koliko je ljudi videlo taj film. Mislim, taj film, pored, nije nam bio prevashodni cilj to juranje nekog rezultata, iako se desio, to je više neko svjedočanstvo, eto, u filmskom zapisu šta se dogodilo našem narodu tih 90-ih, a pre svega te 95. godine, tog tragičnog datuma. Tako da, mislim, ponosan sam što sam imao priliku da budem u tom momentu, u situaciji, da mogu da uradim tako nešto. Da, totalno drugačiji projekat, ali... Totalno drugačiji projekat, da. Totalno drugačiji projekat, ali evo, uspešno je... Uspešno realizovan. Tako će i Jay. Posle ovoga, kakvi su vaši planovi? Da li... Kao producent već imate nekog posla? Da, pa ne sad, ovih dana konkretno sam preokupiran sa promocijom i sa distribucijom Nedelje. Imam planove, naravno, mislim da ću to od naredne nedelje da se malo intenzivnije bavim tim planovima, kad, šta i kako, pa vidjet ćemo. Za sad je ovo prioritet. Da, najavit ćemo sve što bude trebalo. Film Nedelja možemo u bioskopima, tako krenula je, da gledamo. Tako je. I to je u svim bioskopima, tako je? Tako je, od 18. od 18. januara je krenuo u redovnu bioskopsku distribuciju, tako da predlažem ljudima... Dakle, ko ne može da prisustvuje po gradovima tako za premijeru, može da pogleda u bioskop. Tako je, pogotovo svako mesto će se prikazati, oko 80 skrinera ima, tako da informacije distributera su da su i, da kažem, i najmanja mesta potraživale DCP kopiju da bi mogli da emite u nekom momentu, u nekom terminu negde, tako da mislim da će ljudi moći
da ovaj, brzo dođu do mesta gde se prikazuje Nedelja. Divno. I sad nam je hladno vreme, idealno za bioskop, tako da, dobro, ovaj, ne smemo da propustimo film Nedelja. Se, hvala vam puno što ste gostovali, zaista ste divni i očekujemo opet nešto lepo da najavimo, tako, u emisiji. Nadam se uskoro, tako je. Nadam se. Hvala još jednom. Hvala vama. A mi, poštovani gledaoci, nastavljamo dalje.